Još jednom svima vama želimo dobar dan. Nastavljamo dalje sa našim programom. Ostanite s nama do kraja ove emisije. Sa nama sledeći gost, Snežana Repac, psiholog. Snežana, dobar dan, dobrodošli. E, dobar dan, hvala na pozivu. Što se kaže, ajmo sad malo lepše teme. Razlog zašto smo vas zvale, Sanja i ja, jeste kako da decu naučimo da budu empate, kako da kod dece prepoznamo kada su zlostavljana, kako to roditelji da prepoznaju i kako da im pomognu. Pa evo da kažemo da je empatija u stvari jedna sposobnost koja se uči tokom vremena, koja zajedno sa kognitivnim razvojem, znači kako raste intelekt, kako se razvije intelekt deteta, tako se on povezuje i sa emocijama. Što znači empatija? Ona znači da mi prepoznajemo osjećanja kod drugih ljudi zavisno od toga da li smo ih nekada osetili i da li ih prepoznajemo pre svega kod sebe. Tako da zbog toga se stalno ističe uticaj porodice, uticaj roditelja i kaže se da empatija se uči u porodici. Ona se uči od prvih dana, znači od najranijeg uzrasta. Tako što majka kada kreće da razgovara sa detetom pokazuje, imenuje. Ona otkriva osjećanje koje dete njoj šalje i ona mu daje ime, dete to pamti, usvaja, uči po modelu i na taj način čuva u sebi, znači arhivira i povezuje. Povezuje osjećanje sa akcijom. Znači, osjećanje svoje povezuje sa onim što je njemu roditelj rekao, što je bila akcija u tom trenutku, o čemu se radi, znači u kom kontekstu, i na taj način formira svoju sposobnost da prepoznaje tuđe reakcije. Znači, koliko je roditelj uspeo da prepoznaje naše reakcije, odnosno dečije reakcije, toliko ćemo i mi biti, da kažemo, obrazovani za prepoznavanje toga. I pozitivne i negativne reakcije. Hajde to da objasnimo. Dakle, ono dete, evo primjera, možda nisam u pravu, kada dete plače i kada je nervozno, i to je reakcija na koju roditelj treba da reaguje, ne da ga zapostavi, jer to znači da to dete možda neće imati empatiju. Tako je, to ostaje kao sećanje da dete tu tada nije bilo jasno niti šta osjeća, odrasli mu nije objasnio šta je to, nije bilo reakcije i on prosto ostaje i u prazno mesto, znači prosto uskraćen za jedan emocionalni odgovor i emocionalnu identifikaciju osjećanja, odnosno prepoznavanja tog svog osjećanja koje on u tom trenutku ima. Znači prosto za njega ne postoji ime u tom emocionalnom rečniku. Znači, to je roditelj taj koji treba da da. Znači, detetu uvek treba pokazati i svojim nekim, svojom mimikom, svojim gestom da je to važno. Bez obzira da li je to pozitivno ili negativno, što vi kažete. Ako je negativno osjećanje, treba ući. Roditelj mora da uđe u to negativno osjećanje, ne da pobegne. Jer ukoliko pobegne, dete to prepoznaje na drugi način. Ne shvata da je to roditelj koji je zauzet ili da ima nešto bitno da radi u tom trenutku, jer dete smatra da je roditelja drži kao nekoga koga uči svetu, koji je njemu najbitniji i smatra isto tako da je najbitniji. Znači, dete ne može bez tog roditelja dalje ništa. Znači, prosto to je njegov beden, njegov ceo svet, njegov čuvar i kao praktično hitna pomoć da mu imenuje sve što mu se dešava, jer dete je zbunjeno. Ne zna šta mu se dešava. Ali moramo da priznamo da smo pomalo izbunjeni i mi. Evo, ja nisam roditelj, ali imam dosta i prijatelja koji jesu roditelji i sve više se priča sa decom. Ja iskrena da budem bar u mom okruženju, ne znam roditelje koji praktikuju izvesne ili kazne ili batine ili onaj famozni prutić uz koji smo mi možda i odrastali. A onda sa druge strane imamo decu i barem nastavnik sa kojima sam i profesorima, sa kojima sam razgovarala već godinama unazad, kažu da nikada gore nisu bile generacije mladih ljudi koji nemaju ni poštovanje niti autoriteta da je nastavnik profesor, niti da imaju tu empatiju, da li u većoj količini kao prema drugu, a čujemo roditelje da zaista se trude koliko god je to moguće da razgovaraju, ja to volim da kažem, salonski razgovori sa svojom decom. Kako mi onda, šta se tu dešava? Da li je zapravo način komunikacije pogrešan? Da, pa u pitanju je komunikacija koja mora da bude i dvosmerna, ali mora da bude praćena emocijom.
i toplinom. Jer iz toga, to je iskustvo i to je ono što u stvari čini to iskustvo takvim da može da se zapamti. Jer dete pamti prvo emociju. I po emociji prepoznaje sve što je u tom kontekstu bilo povezano sa njom. Tako da je to praktično hrana, to je tlo na koje će se nadovezati neki stav, neka vrednost i po tome će moći da prepoznaje to i kod drugih. Međutim, današnja komunikacija je prilično lišena tog, neću da kažem kod roditelja, ali kod vršnjaka, kod dece. Ne postoji udubljivanje, ne postoji obrada toliko, nego to je praktično jedna površna komunikacija koja se šalje kao poruka koja je dosta parafrazirana, koja je dosta šablonska. Da, da. I dete treba da oseti da tu postoji autentično zainteres, ali ne samo da prima, da samo prima savete i da ga roditelj puni, nego da ono u stvari ponudi i da izvuče sadržaj sebe i da roditelj uspe da prepozna te sadržaje, da bude strpljiv, da sačeka da se to pojavi, da to izlazi postepeno. Znači, to je jedan čitav proces, to je jedan film koji se odvija, ali vi ako ubacite svoj film kao da ubacite program u dete, ono neće, dete negoduje. Imali smo mnogo slučajeva, pa i javne ličnosti su govorili o tome da su doživjeli i verbalno nasilje u školama i mnoge predrasude i tako dalje i tako dalje, pa i mnogi drugi ljudi. I koji su to neki simptomi kada roditelj može da prepozna kod svog deteta da doživljava neki vid nasilja u školi? Pa prvo, dete treba da prepozna i samo da li se osjeća dobro ili loše. Imate decu koje su negde prosto već onako senzibilisana, pa lakše podnose i neku grdnju ili ne znaju šta im se dešava, pogotovo deca koje su nižeg uzrasta. Dete neće preneti roditelju to jer ono ne zna šta je nasilje. Tako da... Kako onda objasnite, oprostite što vas prekidam? Nema problema, to je jako važno. U stvari, kako saznati i šta imenovati da je to nešto što dete trpi? Pa tako što ćemo saznati to od onih koji su za to zaduženi da prenesu, što će neko to prepoznati. Imate decu koje prosto društvo odbacuje, ne žele da se niko igra sa njim, a to, na primjer, neko ne vidi ili vidi i objašnjava to na neki način koji njemu blizak. Faza. Da, kaže, to je faza ili on je takav, eto, voli on tako da bude sam, on se bavi nečim, mislim da je to njemu okej, lepo. Znači, niko ne, često se desi, ali to je stvarno teško u velikom broju dece koji danas u školi ili u vrtiću imaju, da se sad neko samo time pozabavi, to je stvarno... To je stvarno nemoguća misija da neko toliko može da bude skener da sve te dečje reakcije... Mislite na zaposlene? Da, zaposlene, da. Oni koji rade s decom. Pa zamislite kad neko ima jedan čovek ima po 10, 20 ili u školi ima i više. Znači, prosto, ajde da se pitamo kako je to moguće. I sad bi trebalo tražiti rešenje da li bi sad svi mogli da budu jednako skenirani. Tako da se praktično i ostavi deci da se sama bore. Znači, to je neki ishod koji je realan u ovim našim uslovima, da se sami izbore sa tim. S tim što u slučaju kad bi se ustalila tradicija da dete priča sa roditeljima i da se detetu postavljaju pitanja svaki dan. Kako se dolazi do tog odnosa i koje su to pitanja koja roditelj treba da postavlja detetu? Sem kako ti je bilo u vrtiću, šta ste jeli, šta ste radili, čega ste se igrali. Mislim da to su neka bazična, ne toliko potrebna pitanja. Dajte nam tačna... Pa koliko mogu da kažem, pretpostavljam da bi to bilo vezano za određenu situaciju. Ako roditelj pita s kim si se danas igrao, šta ste radili, da li je dobar prema tebi, da li si ti bio danas tužan, baš tako malo direktna pitanja, da li ste se danas lepo igrali, da li ti je bilo lepo. Deca prepoznaju te jednostavne odgovore, tipa eto, kako se osjeća, da li je tužan, da li mu je lepo, da li mu se dopada nešto, da li mu je tu nešto nepoznato, da li mu je nešto čudno, da li je neko dobar, da li nije dobar, to tako jednostavno će svako odgovoriti. Da li je neko dobro prema tebi,
Tako da će se tu sakupiti podaci. Kada pogledate vi praksu, opet ste u materiji, da li možemo da kažemo, evo, poslednjih nekoliko pa i dana, pa i meseci, često se govori o tome, roditeljima je bitno, nemojte da vam bude bitno da li ima vaše dete sve petice i tako dalje. Da li je deci na jedan neposredan način stavljen teret da moraju da budu ne samo odlični đaci, već odlični u svemu. Da idu i na engleski, da treniraju, da budu najbolji pritom u svemu tome. Kako je deci zapravo? Pa negde svi imamo pretpostavku da deca imaju suviše vremena slobodnog i da to vreme treba popuniti nečim, pa sve ide po svaku cenu da se tu napravi struktura, što jeste dobro da se dobiju neka različita iskustva, obrazovanje, ali negde roditelj isto tako i sebi na taj način organizuje dan, pa mu je lepo da ide sa detetom tamo vamo po gradu, da čeka, provodi svoje vreme. Praktično tu negde treba i da se roditelj prispita za čiju potrebu to radi. I do kada će to moći sebi da priušti, osim toga i novčano, sad deca prihvataju sve što roditelj od njih traži. To je sasvim normalno u tom uzrastu i neće nijedno dete da odbije. Tek ukoliko mu ne ide, onda će da kaže ne. Ali pitanje je sada da li je roditelj dobro prepoznao pravu autentičnu potrebu deteta, da li mu odgovara taj sport, da li je to sport koji roditelj želi, da li je muzička škola ono što roditelj želi ili ono što dete. Isto tako, i tu isto moramo biti stalno uključeni u tu interakciju, stalno govoriti sa detetom i pratiti njegove signale, jer mi smo pod opterećenjem da li i tu treba da pritiskamo ili treba da puste i kada pustiti i kada olabaviti, kada dozvoliti detetu da kaže svoje. Jer opet imamo različitu decu. Neko dete će biti lojalno roditeljima pa će da radi sve ono što roditelj traži, dokle god traži i makar po cenu svog nekog nezadovoljstva, ali plašit će se da izneveri roditelja zbog te lojalnosti, zbog ljubavi koja osjeća i radit će onako kako se njemu to, da bi se roditelju dopao, da bi ga roditelj voleo, bojeći se da će ga roditelj zbog toga osuditi, odbaciti, da mu neće više, pre svega da ga neće više voleti, da neće biti tako u njegovim očima ono dete koje je bilo pre. Znači da će izgubiti ljubav roditelja i na taj način gubi svoje sobstveno samopouzdanje. E sad, roditelj ne treba postavljati ciljeve koji su nerealne. Tu su i treneri, tu su i nastavnici, tu su oni koji treba da čuju u stvari ceo taj opus oko deteta, da li je dobro usmeren, koji su kapaciteti deteta, da li je to njegovo interesovanje. To se sve negde i vidi. Znači, praktično, ne treba samo ići preko njegovog kapaciteta, mislim, realnog. Snežana, šta raditi sa decom koja ne razvijaju empatiju u porodici? Da li može van porodice sistemski da se nekako stvori ta empatija u čoveku, u detetu zapravo? Da, za empatiju se inače kaže da su to moralne emocije. Znači, svako društvo ima svoj sistem vrednosti i moralni sistem u kome se zna šta treba činiti, šta je dobro, šta je, znači, pojmovi dobre i zla koji se u svakom društvu nekako uče od samog početka. I mi ne možemo da se oslonimo samo na jedan resurs. Naprimjer, da kažemo samo će u kući da nauči, jer ne znamo šta će ta porodica moći da ponudi. Imamo, dobro, da ne sad ulazimo u neke različitosti između porodica, da li ima jednog ili nema, ili, znači, jednoroditeljske porodice, samohrane majke i tako dalje. Porodica u kojima nasilje. Znači, svaka porodica za sebe ima svoj način kako će da se odvija ta emocionalna interakcija. Sad zamislite koliko tu ima različitih poruka, a u istom društvu i prema istom vrednostnom sistemu. Znači, jedno dete će se čuditi kad dođe u društvo svoje školsko, recimo, i kaže, eto, treba, mene su, na primer, učili da budem dobar, a pazi ovi šta rade, mislim, oni se sad tu gađaju. Tako da, to je sad taj prvi sudar koji mi civilizacijski moramo da nekako prevaziđemo. Znači, raskol između vrednostnog sistema, društva i onoga što porodica čini. Tu je negde neka rupa koju mi moramo da premostimo.
I zbog toga se oni nađu potpuno prebačeni na drugi kolosek. Dođu u razred u kome pada u vodu sve ono što su ga roditelji učili kući. Zašto? Zato što oni uspostavljaju sistem sa različitim porukama koje su opet empatijske prirode. Jer svako je došao u taj razred sa onom količinom empatije koju je njegova porodica dala, a te porodice su sve međusobno različite. Tako da će se izdvojiti oni koji prepoznaju tuđe osjećanja kao i svoja i izdvojit će se oni koji ne prepoznaju tuđe osjećanja i ne prepoznaju svoje. Oni koji ne prepoznaju svoje osjećanje, oni će tražiti od drugih da što više vide. Oni će biti ti koji začikavaju, koji zadirkuju, koji provociraju, želeći da vide tuđe emocionalne reakcije. Zbog toga što je kod njih, u njihovoj sredini, nešto na tom polju ustalasano. Kako da se ponaša roditelj ukoliko konkretno ima ovu situaciju? Dolazi dete iz škole, govorimo recimo o detetu koji je u osnovnoj školi, i kaže da dobro, dobio je, ne znam, neku ocenu, nekoga je zafrkavao, lepio neke nalepnice, to sad ja imam neke situacije, jel, od moje bratanice, pa to se sve dešava u školama, odbacuju ih, odbacuju tu osobu, dečaka ili devojčicu, iz ekipe, pošto sada sva ta deca imaju neke svoje klanove. Tako je, pa i pre je bilo tako. Pa jeste, a sad je mnogo, mnogo češće. Bar kod mene bilo je klanova, ali ne ovako striktno. I onda niko neće da se druži na školskom odmoru, na velikom odmoru sa njom ili njim. I osjeća se odbačeno i pritom ima tu verbalnu neku dozu maltretiranja. Da ne govorimo o Instagramu koji je apsolutno prisutan, gde može čak i neka prozivka da se provuče kroz razne ili storije ili kako god to je već. Stvarno su generacije sada u jednom, uvek smo nekako u tranziciji, ali ovo je baš uzelo maha. Kako roditelj i šta da radi? Jasno je da treba da ode kod nastavnika, ali čini mi se da to nije dovoljno. Deca su zaista surova bila uvek i biće i sa tim moramo da se pomirimo jer to jeste neka njihova faza eksperimenta, upravo to, učenje emocija, gledanje tuđih reakcija, isprobavanje svoje moći, svoje dominacije, uticaje na druge. To je nešto što moramo da prihvatimo kao tako, ali treba ih naučiti šta u tom slučaju jeste patnja, šta jeste trpljenje, šta je zlostavljanje, a šta nije. Znači, šta može da se istrpi, šta ne treba da se trpi, šta ne sme da se trpi. E sad, mi smo sad dobili i te zakone koji lepo procenjuju, znači protokoli školski i svuda imamo nivoe nasilja, da li je to psihološko, da li je to nasilje koje je fizičko i mere kažnjavanja, znači imamo razne vrste u školama i timove koji to rade. Međutim, dete koje nije prepoznato od strane učitelja će biti ili nastavnika i kad dođe roditelj i pita, dođe kod nas kao što vi kažete, šta treba dalje, tu nastavnik treba da bude malo aktivniji. Ali sad opet zavisi i kakav je čovek i koliko ume da se time bavi i koliko cela ta služba može. I koliko želi da se bavi. I koliko želi. Da li je to sada povećan zahtev od samog nastavnika koji radi sa tolikom decom, sa tolikim problemama? Znam nastavnike koji kaže pije bromazepam pre nego što će ući u učionicu. Neko odeljenje. Ali šta onda roditelj, na primjer, ajde ono što možemo da uradimo, kada doživi da mu dete dođe i kaže da se osjeća odbačeno, loše i sve. Kako roditelj, on sigurno ima više želje, volje nego nastavnik. Šta da kaže detetu? Pa, prve svega treba da pripremi dete da to što, da proceni prvo u kojoj se situacija osjeća odbačen, da li je to dete to preuveličan doživljaj, da li dete preemotivno, hipersenzibilno, previše osjetljivo na odbacivanje ili je to nešto što se realno dešava. Znači da proceni svoje dete po karakteru, po temperamentu, koliko je stidljivo, koliko je inhibirano i koliko će ono doživeti to dublje i teže nego drugi, jer može neka ista stvar da se dešava. Tako da dete će, na primjer, da prenese, eto, niko se danas sa mnom nije igrao na odmoru,
nastavnik će da kaže pa i nije baš tako, eto, ja sam videla da stoji. Mislite u tom smislu. Negde, da, tu je on bio negde. Međutim, vidite, to je subjektivni doživljaj deteta u stvari presud. Znači, opet je roditelj taj koji treba da uđe malo dublje u taj osjećaj i da nekako postavi pitanje. Međutim, većini roditelja je to dosta teško. Znači, prvo što nemaju kapacite da se udube, što nemaju dovoljno strpljenja, što nemaju dovoljno umeća. I u tom slučaju je dobro potražiti savet stručnjaka ili, ne znam, majke, bake, prijateljice, komšinice. Znači, neko ko će imati strpljenje, ko ima dobar odnos sa detetom. Ali dete će na taj način samo započeti razgovor i shvatiti da neko poštuje to i da je to važno što osjeća. Znači, to je ono što dete treba da u stvari unese u svoj sistem, a to je, znači, briga odraslog i mogućnost da se na tome radi. Znači, kreativni čin, kreativno postupanje dalje. Znači, naći će se rešenje. Znači, to je sledeća faza. Znači, sad si u problemu. Treba da prihvatiš taj problem, treba da prihvatiš da je to normalno kod dece, i da će to jednog dana proći, a da ti za to vreme pokušaš da se približiš na sledeće načine. Ajde da probamo, da vidimo da li ćemo da sad napravimo, ne znam, da pravimo palačinke pa da pozoveš svoje drugove. Hoćemo li da organizujemo neku akciju, da idemo u bioskop ili ćemo da se sa roditeljima te dece, to je jako važno takođe. Jer imate i tu situaciju u kojima se roditelji jedni sa drugima praktično negde krše, prepucavaju ili na neki način čak i manipulišu. Ima i takvih situacija gde nečije dete ne žele da prihvate njihova deca i negde se tu čuju poruke u porodici. Tako da dete to zapamti i kaže, eto, meni su roditelji rekli da se ne družim sa tobom zato što si, ne znam, što su tvoji, to i to ili tako. Znači, već se tu negde stigmatizuje. Znači, opet se vraćamo na porodicu gde treba i sam roditelj da veoma pazi šta priča i da bude sam sa sobom, sam sa sobom, pre svega iskren, sam pred sobom, da bude neko ko radi na sebi, neko ko neće dozvoliti sebi da ogovara, da tračara, da bude objektivan, da sebi ne dopušta. Jeste da je to porodica i da je to lična, kao kažeš, u mojoj kući, ne možeš baš da radiš ono što hoćeš, jer treba da radiš ono što treba da radiš. I ako imaš dete, onda imaš i neku obavezu, neku odgovornost. Znači, ne treba sada da budemo onako super gospoda u nekom društvu, a ovamo kući da budemo vulgarni, bezobrazni, bezosećani. To je ono što u stvari razorilo ceo ovaj naš sistem, što taj polaritet i taj rascep između privatnog života, intime i nekog javnog života. I onda, naravno, ulaze sa različitim porukama. Tako da dete ne može da shvati u tom nekom uzrastu preadolescentnom kako sad te poruke idu tako različito i na taj način počinje da gubi poverenje u svet odraslih, jer dobija sa svih strana različite informacije i shvata da mora da preuzme stvar u svoje ruke, jer jedino tako može da razume šta treba da radi. Znači, svojom logikom da se rukovodi i onda imamo dete koje neće da prihvata pravila, koje postaje negativistično, koje odbacuje sve. Jer mu ništa nije jasno, ništa ne proizilazi iz logike, a logika znači mora da bude istovetna na svakom mestu, u svako vreme, znači da se zna šta je istina, šta je laž, znači, a ne sada da imamo stalno neke dualne, neke šizoidne poruke. Kako prepoznati dete koje nije empata? Šta ono radi? Pa eto, onda i saveti za roditelje šta mogu da učine. Je li to ono, deca koje u vrtiću tuku drugu decu, grizu? Dobro, to su sada možda i neke agresivne manifestacije, karakter deteta, dete koje nema empatiju. Ne možemo ni da očekujemo da ima do nekog, mislim, do treće godine nema sigurno. Posle treće godine se razvija opet zavisno od toga od kakav je karakter deteta, kakav je emocionalni kapacitet i porodici i samog deteta. Znači, to je prosto nešto što se uči. E sad, da li će neko imati empatiju zbog toga što ima neke tendencije ka patologiji, što sam rekla, nemati empatiju ukoliko ima patološke tendencije, to već treba da bude stvar malo bolje prakse, zapažanja i strpljenja i prefinjenog nekog rada nastavnika i oni koji rade sa decom, da to prosto osete, da ukapiraju. Dosta se to subjektivno i tumači.
Znači, dete koje klasično možemo da opišemo kao neko ko nema empatiju je onaj ko se izruguje drugoj deci, ko vređa drugu decu, ko je vulgaran, ko namerno provocira. Praktično kao da šalje u stvari signal da njemu ni samom nije jasno šta su to emocije. I nekada traži, bukvalno kamči tuđe emocije kako bi videlo šta je to. Znači, nekada deca to rade zbog toga što žele da nešto vide, nešto da? Što je njima samima neprepoznato. Nisu to samo zle namere, nije to samo zlo, nije to samo želja da se bude loš. Znači, deca to tek kasnije shvate šta je loš, šta je dobar. Nego prosto žele da vide kako se neko osjeća i da im neko u tom trenutku ukaže, da im neko kaže, slušajte, ovo sada dete njemu nije dobro, ne osjeća se dobro, hajde da mu pomognemo, nemojte da dozvolite da mu ne bude dobro. Znači, ne sme, znači onda se postavlja onako moralni neki već princip, a to uspostavlja odrasla osoba, uspostavlja autoritet. Znači, onaj ko je u tom trenutku tako nadređeni, mislim, autoritet za dete i osoba od poverenja koju veruje. Znači, to mora da prepozna i kod jednog i kod drugog. I onoga ko je manipulant i onaj ko je žrtva ili koja je empata. Imamo takođe i dosta dece koje su divni i koji su toliko lepo i vaspitana deca i eto ja svedočim tome u mojoj ulici. Jel treba pohvaliti tu decu? Da shvate da je to pravi put. Malo, nekako uvek govorimo o ovima koji to nisu. Negativcima. Da, ali i ovoj divnoj deci koji umeju i lepo da kažu dobar dan i sve ostalo, na koji način njih još da podržimo u tom pravom i dobrom vaspitanju? Da, pa deca najviše uživaju u tome da neko prepozna nešto što su dobro uradili, a to se tako retko dešava jer ljudi sad opet imaju različite kriterijume. Da, mislim, prosto svakome to znači. Znači i onima koji su ušli u negativne trendove, koji se loše, da kažemo, opisuju kao deca koje imaju neke probleme. Njih treba takođe prihvatiti tako što se oni najviše plaši od odbacivanja. Kad prihvatite dete onako kakvo jeste trenutno u svom problemu emotivnom, dete zna da ne zna šta će sa svojom emocijom, dete zna da puca. I ono isto traži da bude prihvaćeno. E, tu je sada sve više i sve dublje i dublje tone. I dete ide praktično u živi pesak ukoliko mu se stalno na to što se njemu dešava kao turbulencija, stalno šalje poruka da je zlo, da ne treba da bude, da ga treba isključiti, odbaciti i tako dalje. I tek onda tone. Znači, u tom slučaju kada se detetu priđe kao nekome ko može da, kada odrasli pošalje poruku detetu da može da izdrži te njegove loše emocije, da ima tu snagu, e onda za njega postaje autoritet i onda postaje za njega osoba od poverenja. Znači, ono se ne plaši da će biti odbačeno i onda shvata da tu ta osoba njemu može da bude prijatelj, da mu pomogu. Znači da je neko ko mu želi dobro. Znači, deca tako samo razlikuju onako grubo. Znači, neko je dobar i neko nije dobar. Neko me voli ili neko me ne voli. Tako da je to njihov test za to koliko neka osoba može da ih voli i posle toga oni uzvraćaju time što će postati bolji tako postepeno i biti sa tom dobrom. I biti sa tom osobom u nekom boljem odnosu. Snežana, za sam kraj znam da je nemoguće, ali hajde, 3 ili 5 saveta kako biti dobar roditelj. Mnogo toga ste rekli, ali često imamo neke tako značajne rečenice koje pomognu ovim jadnim roditeljima sad kojima nije lako, molim vas. Da, pa prvo roditelj treba da bude dobar čovek, znači da bi bio dobar roditelj mora da radi na sebi, mora da voli decu pre svega, mora da voli ljude. Znači, mora da bude neko ko je moralan, ko usvaja vrednosti koje su pozitivne, ko se ne bavi nekim lošim stvarima, ko poštuje pre svega da uzgaja to samopoštovanje kod deteta, a pre svega to kreće od sopstvenog samopoštovanja i od sopstvenog samopouzdanja.
dakle, da pokaže brigu, da bude neko ko je uvek tu, da prepozna dečje potrebe, da ne zanemaruje ni u kom smislu. Znači, naravno, uvek postoje neki periodi kad neće, naravno, ne može dete da ima punu pažnju, niti treba. Treba da ostavi prostora detetu da samo sebe razvija, da samo sebe oblikuje, ali sa onim što je roditelj već uneo. Onoliko posle nekog vremena ne može ga zatrpavati sobom i drugima i svakakvim sadržajima, nego prosto da da bude dobar u određenju mere koliko je tom detetu potrebno i dovoljno. Kako komentarišete kratko rečenicu batina je iz raja izašla? Apsolutno ne znam nikad je ona bila u raju, mislim, i da li je zaista izašla iz raja. To je bilo u stvari samo smišljeno za one koji su imali kratak fitilj, koji nisu imali dovoljno strpljenja i na taj način rešavali da se deca praktično pozabave sobom zbog te traume, bola koju osete od te batine. Znači da dete samo sa sobom reši, a da se ne rešava razgovor. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše na sjajnim savjetima i mislim da će biti i jako, jako dragoceni svima nama. Svima nama. I da budemo i bolje komšije i sve ostalo, ne samo i roditelji, jel tako? Da, da. Sve to vrlo je univerzalno bilo. Da, najvažnije je kad čovjek može sam sebe da pogleda u ogledalo i da kaže, uradio si sve što možeš. Bravo. Snežana Repac bila je psiholog, naš gost. Dolazi nam uskoro i Bucka. Ostanite uz naš program, poslušat ćete par balada i nastavljamo dalje.